pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dobroveče, dobri ljudi, dobroveče, narodnjački svete sa dugine planete. Ovo će biti više nego sentiš veče, jer, nažalost, kad god me vidite ovako samog u studiju, a kažu teško onom ko se sam veseli, a Boga mi važi verovatno i suprotno teško onom ko sam tuguje, ne zna se šta je teže. Sam se veseliti ili sam tugovati, verujte mi, na tu filozofsku temu sam se setio večeras kada treba da radim emisiju u spomen i čast velikana naše narodne muzike i naše estrade Sinana Sakića. Naravno, ja sam za večerašnju priliku mogao da napravim pa minimum 5-6 žargonski različitih ili ako hoćete stilski različitih muzičkih Sinana Sakića. Sinan Sakić nije samo Južni vetar, iako je pre svega to. Dakle, može se napraviti 5-6 emisija o Sinanu samo sa Južnim vetrom. Možete napraviti celu jednu emisiju o Sinanu Sakiću bez Južnog vetra. Da uzmete samo ove pesme pre Južnog vetra, cela emisija samo sa pesmama sa singlica. Zatim možete napraviti celu emisiju o Sinanu sa pesmama u muzičkoj režiji maestra Zorana Starčevića, takođe njegovog Lozničanina. I najzad možete napraviti emisiju o Sinanu Sakiću, Sinan Sakić, pesme iz 21. veka. Lepa do bola i tako dalje i tako dalje. Ali mi ćemo, kao što je to nekako logika i fizika i biologija nalažu, krenuti od početka. Od Sinanove prve pesme po kojom je koliko toliko postao prepoznatljiv u narodnjačkom svetu. To je, moram da priznam i odmah da se ogradim, meni najdraža Sinanova pesma, nikako neću reći najlepša, ali meni najdraža, Kulu gradim vihori obara, koju je Sinan snimio sa velikanom narodne muzike, Radoje Mitrovićem Barajevcem, 79. godine prošlog veka, za koju je reči napisao bosanski pesnik Safet Kafeđić, pa je pesma zazvučala i sevdalijski, a Sinan je tom pesmom već pokazao koliko ima duše i koliko će duše unositi i na sledećim pesmama. Dobroveče, ovo je U spomen i čast Sinana Sakića. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, bila je to pesma Kulu gradim vihor i obar. Evo, mi ćemo onako čisto da pokažemo, ja večeras neću pokazivati baš bukvalno sve nosače zvuka Sinana Sakića, jer samo za Južni vetar je snimio, koliko ja znam, neki 15-16 albuma ili CD-a, naravno. Tako da mi je bilo potrebno mojim onemoćalim rukama jedno dva, boga mi, žešća koferčeta, a ove singlice možete staviti, tako reći, u džep. Džepno izdanje Sinana Sakića, pa evo da pokažemo tu legendarnu ploču Kulu gradim vihor i obara, 79. godina. Eto, to su te prodorne plave oči i bujna kosa, bujna crna kosa, divan spoj. Kulu gradim vihor i obara, vodeća, a sa druge strane takođe jako slušana, možda u to vreme čak i slušanija, evo možete i sami pročitati, Mala Šemsa. Izuzetan tandem muzičara Radoje Mitrović Barajevac i pesnik bosanski Safet Kafeđić poradili su na prvoj Sinanovoj ploči. Inače, Sinan je ugledao ovaj sve 13. oktobra 1956. godine, pa mogu slobodno da kažem da je bio dete ulice.
i to dete Lozničke ulice, da ne kaže možda čak i ovako poetičnije, Lozničke mahale. Rođen, tako reći, u centru Loznice, tamo između muzičke škole i vatrogasnog doma. Tako da mu je nekako ta škola i taj vatrogasni dom predodredio sudbinu muzičara. Sinan Sakić je bio kao dete ulice vrlo, vrlo nemirno i buntovno stvorenje. Bavio se i onim čime se bavila, ajde da kažem, većina njegovih vršnjaka tog doba. Bavio se i tapkarenjem ispred bioskopa, bavio se i krađom bicikala po Loznici, ali sve su to bili neki dečji nestašluci. To je sam Sinan Sakić priznavao u nekim svojim ispovestima, dok se tražio i dok sa 14 godina nije seo za bubnjeve. Ali pre nego što počnemo pričati o Sinanu kao muzičaru, da mi čujemo još jednu pesmicu baš sa ovog prvog singlića, pokazao sam, to je pesma Mala Šemsa, opet u saradnji Radoje Mitrović Barajevac, Safet Kafedžić i već na prvoj ploči prepoznatljiv glas Sinana Sakića. Pesma kao lek. Veče u spomeni čast Sinana Sakića, večeras u emisiji Pesma kao lek. Rekoh da je blizina muzičke škole, a i činjenica da mu je otac bio vojni muzičar, koji je svirao i u Beogradskoj i Zagrebačkoj filharmoniji, i još jedna vrlo bitna činjenica da je, tako reći, odrastao na desetinu metara od muzičke škole u Loznici, predodredila je Sinana Sakića i dirkama, i klavijaturama, i ako hoćete čak i klaviru. Još kao nemirno dete sa ocem je počeo da skače po klaviru, da bukvalno igra po njemu, da igra užičko kolo po klaviru. Tako da je nekako još u ranom detinjstvu izrazio tu želicu svom ocu da se kao i on bavi muzikom. Nažalost, njegov otac vrlo rano će se razboleti, bronhijalna astma, odneće ga sa ovog sveta, ali će istovremeno možda njegovom ocu ukazati da njegov sin ne bi trebalo da se bavi muzikom kao što se i on bavio. I nećete verovati, želja sina novog oca bila je da sina ipak završi zanat, da nešto zna da radi sa svojim rukama. I znate na kojega zanat uputio otac njegov? Ni manje ni više nego na elektrovarioc. Pričao mi je Sinan da je najviše u životu plakao niti zbog žene, niti zbog žena, niti zbog crnog luka, nego zbog najgore i, ako hoćete, najotrovnije i najsitnije prašine na svetu, a to je ona prašina, naravno, koja se diže kad se čovjek bavi varenjem, pa ne znam koju masku da staviš na lice, ne može ti pomoći. Zato je Sinan još kao dečkić navikao na suze. A sljedeća pesma, poštovani prijatelji, svakako da će mnogima izmamiti i suze i uzdahe, bit će pesma Suviše si lepa da bi moja bila. Tu pesmu je Sinan Sakić snimio uz ansambl u to vreme, a i dan danas, velikana narodne muzike, maestra Branimira Đokića, a reči te pesme je napisao legendarni tekstopisac Miodrag Ž. Ilić, koga ću pozdraviti ovom prilikom i naravno reći ko zna koji put, Ž, bio bi red da dođeš u moju emisiju. Evo kako je Ž. Ilić napisao čistu poeziju u jednoj baš onako dugosvirajućoj pesmi Suviše si lepa da bi moja bila, Sinan Sakić, 80. godina prošlog veka. Pesma kao lek. Kada je ljubav Sinana prema muzici pobedila čak i očeve obzire prema muzičkom svetu i sva njegova, ako hoćete, strahovanja za svoga sina, Sinan je ipak sa 14 godina počeo da svira bubnjeve po lozničkim, naravno, kafanama i lokalima, ali i po svojoj sobi, naravno.
Kada je već ušao u kafanu kao bubnjar, jedan od prvih učitelja bio mu je i slavni Braca Dunkić, koga je Sinan veoma često pominjao, jel da, u nekim svojim intervjuima. A inače, taj Braca Dunkić je poznat u narodu i kao Braca Majmun. E sad, mnogi su se pitali, a zašto Bracu Dunkića, jednog zaista maestra, narodnjačka, zovu Braca Majmun? Mnogi su razmišljali da li zbog izgleda, čovjek je, ako hoćete i na prvo gledanje, izraziti šmekerica, ali nam je Sinan pojasnio zašto su Bracu Dunkića prozvali Braca Majmun. Pa, Sinanov otac, i kad je Sinan prosvirao u kafani, kad je prosvirao bubnjeve, nije verovao da će od njega postati muzičar, pa ga je koliko puta, jel da, koliko samo puta prekidao tokom svirke, i tokom jedne svirke upadne Sinanov otac, pojuri Sinana, ali prođe kroz noge Braci Dunkiću, bukvalno ga podigne i spusti obori na zemlju, da bi kad se Braca, jel da, povratio u život i kad je shvatio šta ga je snašlo, on mu je rekao, ako te uhvati majmune, ništa ti pomoći neće. I tako je Braca Dunkić za sva vremena u ovom našem narodnjačkom svetu ostao zapravo Braca Majmun. Tek toliko da se zna. To je do duše Sinanova verzija priče, do duše kad bude došao istaknuti gitarista i maestro Braca Dunkić, pitaću ga koliko ovo što je Sinan pričao odgovara istini. A sada ćemo, poštovani prijatelji, da zasviramo polagano i repertoar Južnog vetra. No, pre nego što zasviramo Južni vetar, ja ću samo iskoristiti priliku da vam pokažem pesmu koju smo upravo čuli. To je pesma Suviše si lepa da bi moja bila, remek delo narodne muzike, a sa druge strane također uspešna i vrlo slušana pesma sa Branom Đokićem i Miodragom Ilićem kao tekstopiscem, pesma Ne tuguj, druže, stari. U nastavku druženja, poštovani prijatelji, polagano prelazimo na repertoar Južnog vetra i evo da čujemo pesmu iz 84. godine, kad je Sinan već ušao u produkciju PGP RTB. To je pesma Lagala si, lagala si, zar lagati možeš više? Mile Bas, autor naravno, a ko bi drugi, kad je Južni vetar u pitanju, na reči pesnikinje Vesne Petković. Pesma kao lek. Sinan Sakić je nastavio dalje da svira bubnjeve, ali ovdje valja reći, kad je ta takozvana bubanjska karijera Sinana Sakića u pitanju, pomenuti još neke ljude, a to je valjevska ekipa gospodina Milana Simića, koja je pratila Sinana po nekim lozničkim i po valjevskim kafanicama i praktično da je Sinan, zahvaljujući ekipi Milana Simića, uspeo zapravo prvi put ozbiljno da se obuče kao čovek i prvi put da nabavi neke koliko toliko ozbiljne profesionalne muzičke bubnjeve. Oni su ga dalje, da tako kažem, još više muzički predodredili, jer je, zahvaljujući toj ekipi oko Milana Simića, počeo ozbiljnije malo da upija narodnjake. Sinan Sakić je u početku, svirajući bubnjeve, svirao i pop-rock muziku i neki klasičan evergreen. Da bi onda, na nagovor jednog običnog gosta koji mu je ponudio 500 dinarku da mu nešto otpeva, Sinan prilično stidljivo rekao da se ne bavi pevanjem, ali mu je ovaj čovjek ipak uspeo da izvuče pesmu, i to ni manje ni više nego najćiriličniju moguću na svetu. Mene Nana poslala da naberem Bostana. I kad je jednom krenuo taj gejzir pevački Sinana Sakića, kad je već uz Milana Simića kupio i bubnjeve i odelo, onda je bio toliko marljiv u učenju pesama da je dugi niz godina snimao i skidao, hoću da kažem, kad kažem snimao, ne mislim na ploču, ali je snimao u neku svoju memoriju, na neki svoj hard disk, 5 pesama dnevno. Tako da nije bilo po sistemu kom je rečeno, nego kom je suđeno. Očeve želje se nisu ostvarile. Sinan Sakić nije postao elektrovarioc, ali je zato postao jedan od
najveći hit pevača svih vremena na ovim našim prostorima. U nastavku druženja, naravno, kad je repertoar Južnog vetra, poštovani prijatelji, nemojte očekivati da zadovoljimo svaku vašu želju u ovoj jednoj jedinoj emisiji, jer kao što rekoh, ja sam večeras elegantno mogao da zaobiđem južno-vetrovski deo života i deo repertoara Sinana Sakića i da puštam sve što nije južni vetar. Ali to zaista ne bi imalo smisla ni prema Sinanovom muzičkom ocu, Miodragu M. Iliću, odnosno Miletu Basu. Sinan je javno rekao da je on njegov drugi otac i u bukvalnom smislu muzički otac, ali s druge strane ni južni vetar ni Mile Bas ne bi bili to što jesu bez Sinana Sakića. To je, ubeđen sam, živa istina. Ne znam koliko je to Mile Bas spreman da prizna. Moj poziv mu je još uvek otvoren. Naravno da pričamo malo i o Južnom vetru i o Sinanu svakako. Ali nekako posmatrajući sa strane kao analitičar u svu tu udarnu petorku Južnog vetra, a gle čuda, svi su imali svoje karijere i pre Južnog vetra i posle Južnog vetra. To važi ne samo za Sinana. To važi i za Mileta Kitića, i za Draganu Mirković, i za Šemsu Suljaković, i za Kemala Malovčića. Ali kad se jednog dana bude pravila analiza i kada se neko bude ipak bavio proučavanjem ko je ipak najveća zvezda južnog vetra svih vremena, mislim da će biti gotovo nepodeljeno mišljenje da je to Sinan Sakić. U nastavku druženja, posle pesme Lagala si iz 84. godine, tako reći krajem iste te godine, opet za PGP RTB, Sinan Sakić snima pesmu Reci sve želje, posle koje je postao toliko popularan da je bukvalno morao da se sklanja sa ulice da spasava živu glavu od obožavalaca. Da čujemo tu pesmu koja je zaista pobedila vek, koju je naravno komponovao Mile Bas, a reči pesme napisao Zoran Živanović. Pesma kao lek. Sinan Sakić in memoriam u emisiji Pesma kao lek. Pomenuo da je Sinan jako vredno skidao pesme i da je učio otprilike po nekoliko dnevno. Stilski, repertoarski, naročito je skidao pesme Muharema Srbezovskog, pa ima, složit ćete se, i mnogo logike zašto su mu se za srce i za dušu i za sluh vezale naročito Muharemove pesme, pa složit ćemo se, Muharem je još od kraja 60. godina, dakle 10 godina pre Sinana Sakića, počeo karijeru i već postao, da tako kažem, zaštitni znak tog nekog orijentala novokomponovanog u našoj narodnoj muzici. Niste mogli da uđete u to vreme u kafanu, a da ne znate, ne znam, Džemile, Zenube, Hatidže, Ciganin Samal i tako dalje i tako dalje. Tako da je Sinan prosto gutao Muharema Srbezovskog. Samo jedna mala digresija, kad je Sinan Sakić napravio svoj veličanstveni, a nažalost i poslednji veliki koncert na Tašmajdanu prošle godine. I Muharem Srbezovski je bio gost na koncertu Sinana Sakića. Uz Muharema Srbezovskog, Sinanu su u početku karijere i tekako stilski ležali Toma Zdravković, koji je kao i Sinan naravno bio čovek, da kažem, najšireg muzičkog izraza, jer Toma nije bio samo dvojkaš, zapravo najmanje i bio dvojkaš. I sam je voleo i orijentale, i evergreene, i tako dalje, i tako dalje. I treći, naročito, koga je Sinan Sakić upijao u početku skidanja svojih pesama, pre nego što će naravno stvoriti svoj repertoar, bio je i njegov, što bi se reklo, rođak po, čini mi se, babine ili mamine linije, Šaban Šaulić. U nastavku druženja da mi čujemo još jednu zaista antologijsku pesmu, a to je pesma Mileta Basa, Sudbina me na put šalje, koliko se sećam, negde iz 86. godine prošlog veka. Pesma kao lek. Čim se pojavio u muzičkim krugovima i kada se već pročulo za tog izuzetno
duševnog i muzikalnog stvorenja iz Lozničke mahale. Brojni kompozitori su se počeli raspitivati za tog malog iz Loznice. Jedan od prvih koji je saznao za Sinana Sakića među vodećim kompozitorima tog doba bio je legendarni Radoje Mitrović Barajevac, gde bi se našli nego na Ibarskoj magistrali, naravno. Tako se i Sinan sa ovom ekipom oko Milana Simića našao kod čuvenog gazdaloće u čuvenoj Čačanki, naravno. Barajevac ga je tada prvi put čuo i rekao je u prisustvu velikog Buce Jovanovića: slušaj Buco, ovakav glas fali narodnoj muzici. Iskreno rečeno, Buci Jovanoviću se nešto naročito i nije svideo. Međutim, Buce Jovanović je bio jedan zaista redak čovek, osobenjak, ne samo u muzičkom izrazu, nego i uopšte u nekom životnom ukusu. I Bucin ukus nije bilo lako predodrediti i prepoznati. Tako da Buca ga elegantno eskivirao, međutim Barajevac ga je uzeo pod svoje. I evo samo da pokažem u toj saradnji sa Radojem Mitrovićem Barajevcem još jednu ploču koja se sve više sluša zadnjih godina, a to je ploča sa dve pesme Barajevca i Miodraga Ž. Ilića, njegovog ubedljivo najpoznatijeg i najboljeg tekstopisa. To su pesme Rastana kraj reke i Ti imaš svoje društvo. Sinan Sakić, koliko se sećam, negde 79-80. Godina, ali ipak mu je ovo prvenac. Relativno najmanje poznata Sinanova ploča, prva koju je snimio, piše lepo: Sinan Sakić uz ansambl Tomice Milića. Praktično i Tomica tek tada počeo samostalno da svira sa svojim ansamblom, a pesmu je potpisao autor Alija Đelić. Pravo da vam kažem, nikad u životu nisam čuo za tog autora. Dakle, Alija Đelić je potpisan kao kompozitor i tekstopisac ove dve pesme, a to su pesme Sreli smo se mnogo kasno i Jedna tuga za dva druga. Kasnije sam ja načuo, ne znam koliko je to tačno, da je ovaj neki Alija Đelić tu sasvim slučajno potpisan, a da je zapravo te pesme radio Hasan Dudić. Koliko je to tačno, samo Svevišnji zna. U nastavku druženja, poštovani prijatelji, da mi čujemo još jednu antologiju, negde tamo opet iz 86. godine, a to je pesma Pusti me da živim, ne diraj mi sreću, s tobom na početak više neću. Koliko se sećam, veliki pesnik Stevica Spasić je napisao reči ovog velikog hita. Pesma kao lek. Kada se pojavio Sinan Sakić, naravno da je već izazvao, kao što vidite, različita mišljenja i kod dvojice antologijskih kompozitora srpske narodne muzike, kod Buce i kod Barajevca. Sve ono što nije Buca prihvatio, prihvatao je Barajevac, prihvatio je i Sinana Sakića u svoje jato, i zato je Barajevac imao duplo više pevača od Buce Jovanovića, čiji su kriterijumi ipak bili onako malo žešći i malo stroši. Kasnije, kad je Sinan već sa prvim albumom koji je snimio za Južni vetar, negde 82. godine, to je ono Miko druže moj, na igranci i tako dalje, ali sve to nećemo stići, nažalost, je izazvao podeljeno mišljenje i u samoj produkciji Diskos. Jan Nosal, tadašnji muzički urednik Diskosa, prvi je imao sluha za takve pesme, orijentalne, i da samo Miletu Basu preporuči da izdaje za Diskos. Međutim, prvi tiraž je praktično bio beznačajan tog Sinanovog prvog materijala, gde je na igranci Sinoć i Miko druže moj, ja mislim da je negde 3-4 hiljade valjda bio prvi tiraž. I šta se dešava? Javlja se jedna firma iz Tuzle koja naručuje za svoje radnike, koliko se sećam, 5-6 hiljada kaseta. I onda kreće gejzir. Koliko ja znam, Sinan je od te prve ploče, koju se nije mnogo verovalo i u koju se nije mnogo ulagalo, ipak na kraju uspeo da proda 70.000. A onda već, kada je prešao u PGP RTB, negde 84. godine, sa albumom Reci sve želje i Lagala si, on je bukvalno izazvao milionski tiraž u PGP-u. Bio najprodavaniji u nacionalnoj diskografskoj kući. I šta mu se desilo?
Zamislite da ljudi iz PGP-a nisu imali sluha za jednog takvog pevača i za takve hitove i gotovo da ga nisu ni ispratili u nekom reklamnom ili medijskom smislu. Koliko se sećam, Sinan je, kad je samo jedan jedini put gostovao na Studiju B u neko moje zlatno radijsko doba, rekao pošteno, znaš šta kaže? Od celog tog PGP RTB, ja sam jedini put bio samo na Beogradu 202. I to samo zbog toga što je u to vreme na Beogradu 202 bilo čuveno poselo na Kalemegdanu, kada, hteli ili ne, muzički urednici sa RTS-a nisu mogli da ga zaobiđu i sami su bili svedoci, ja bih rekao, ne onoga što se kaže krši lom, jel da, kad se neko pojavi onako žargonski, on je bukvalno publiku dovodio do transa. Ljudi su doživljavali, ja bih rekao, i fizički vrhunac. Fizičko sladostrašće ljudi su doživljavali na poselu i na brojnim poselima, a kasnije na brojnim Sinanovim solističkim koncertima, slušajući ga. Ali eto, za sve to vreme ljudi iz PGP-a nisu ga mnogo ispoštovali i kasnije će se Sinan, naravno, za sva vremena vratiti Južnom vetru i diskosu. U nastavku druženja, poštovani prijatelji, moram ipak da gledam u spisak, jer nije večeras pitanje šta pustiti. To je najmanji problem. Pitanje mnogo veće šta eskivirati, jer nemate puno vremena, emisija će trajati i malo duže jer je Sinan u pitanju, ali opet ćemo brojne velike hitove večeras prosto morati zbog kratkoće vremena zaobići, ali kako zaobići pesmu Ej, otkad sam se rodio? Ako uopšte postoji neka himna poniženih i uvređenih ovog sveta, aj malo sam sad citirao i Dostojevskog i njegov slavni roman, čini mi se da ni Fjodor Mihajlović Dostojevski nije mogao da naslika jednog ovakvog Karamazova kakav je bio Sinan Sakić. Ovom pesmom je zapravo Sinan Sakić pogodio ukus svoje publike, zapravo i Sinan, ali naročito njegov kompozitor i njegov muzički otac Mile Bas, koji je, koliko se sećam, kompletan autor ove pesme iz 87. godine prošlog veka. Pesma kao lek. Životni put Sinana Sakića dalje vodi u Pulu, gde će odslužiti vojni rok, a odmah posle vojske sledi i prvi brak, prva ženidba, jednom jako imućnom devojkom, Velidom iz Janje, sa kojom će Sinan izroditi dvoje dece. Dakle, reši da i medu. Sinan Sakić i dan danas, čini mi se, je ponosan, naravno, na svoju decu iz prvog braka i na medu i na Rešida, ali pokazalo se da brak, da spoj, da život između, kako se to obično kaže, lepotice i sirotana, a Sinan je zaista uvek isticao to da je rođen u jednoj siromašnoj muslimanskoj kući. S druge strane, njegova Velida iz Janje bila je jako, jako imućna žena. Oni su, koliko se ja sećam, u to vreme još imali i mašine, tako reći, jednu vrstu fabrike u tom nekom komunističkom sustavu, jel da, što bi rekli naša braća u Hrvatskoj u to vreme kad su se upoznali Sinan i Velid. Ali, Bogu hvala, ostala su deca iz tog prvog braka, kasnije će Sinan uploviti i u drugi brak, ali najviše dece, ubedljivo, Sinan Sakić ima u ovom nekom južno-vetrovskom jatu. Ako mu je Mile Bas muzički otac, onda svaka mu čast na tome koliko je dece napravio za Sinana Sakića. Sve remek delo do remek dela. Pa evo u nastavku druženja da mi čujemo pesmicu Sve je postalo pepeo i dim. Milenko Jakšić je napisao reči, a Mile Bas je to uglazbio, što bi rekli ljudi u Hrvatskoj. Pesma kao lek. Ljubav, pa ljubav, pa još jedna ljubav. I tako će Sinan Sakić, posle ove muzičke dece, naravno, krenuti
u neke nove bračne vode i naravno dobit će i neku novu decu. Dobit će i sina Alena i dobit će i ćerku Đukicu po imenu majke. Koliko znam, nažalost, sinanova majka eto, dočekala tu duboku starost, ali je dočekala i da isprati svoga sina. Sinan Sakić se zaljubio u jednu Sabinu, u jednu, rekao bih, za razliku od ove prve ljubavi, umetničku dušu. Damu koja je sinana, čini mi se, mnogo, mnogo više oplemenila i produševila od ove njegove prve žene i prve velike ljubavi. Tako da će sinan, naročito pred kraj života, zahvaljujući naročito Sabini, doživeti možda i vrhunac svoje ljubavi, pa i one duhovne, mnogo će se više vratiti i veri i nekom traženju duše za ovih zadnjih 2-3 godine života, kada će doživeti svoj, da tako kažem, pakao na ovom svetu, u bukvalnom smislu te reči, kada će dočekati, za razliku od tome, Zdravkovića koji je otpevao "Dočekao sam dno života", jer po logici stvari možda postoji samo jedno dno. Međutim, kada je sinan dotakao dno života, gotovo da se iznad njega podigao nije sve do samog kraja. Nekako, ako postoji pevač u istoriji narodne muzike koji liči na svoje pesme, i ako postoje pesme koje liče na svoga pevača, čini mi se da je sinan po tom pitanju najjedinstveniji u istoriji narodne muzike. Ako mene pitate šta je najkarakterističnije za sinana Sakića, po čemu ćemo ga pamtiti, možda je to neki moj sledeći utisak, možda na ovo što ću reći i polažem i autorstvo, o tome do sada nisam ni razmišljao, pravo da vam kažem, i ja ove svoje emisije nekako sam kad radim, slobodno mogu da nazovem nekako glasno razmišljanje čoveka. Znate, ja sedim u studiju 2 sata i glasno razmišljam. Pa evo sad glasno razmišljam, zato što su me brojni fanovi sinana Sakića pomalo ponukali na ovakvo razmišljanje. Ja, da budem iskren, spadam u ljude koji nije otišao ni na jedan koncert, ni na jedan živi nastup sinana Sakića. To moram da kažem najiskrenije. Nekako mom suptilu, duševnom i boemsko-astalskom ne odgovara ništa što liči na kršilo. Sinan Sakić je za mnoge, čak i ljude iz mog okruženja, bio kralj, nekrunisani. E sad ja razmišljam, čega je sinan Sakić kralj? Ako ćemo pošteno, nije kralj pevanja, jer kako da kažete da je sinan Sakić kralj pevanja pored Šabana i Safeta, na primjer. S druge strane, ne možete da kažete ni da je kralj hitova, jer sigurno ima u istoriji narodne muzike, budimo iskreni, po svim kriterijumima, i pevača i pevačica koji imaju i više hitova čak i od sinana Sakića. Ali onda ostaje sad tema za moje glasno razmišljanje, čega je sinan Sakić kralj? Moj odgovor je sledeći. Sinan Sakić je kralj poistovećivanja sa svojom publikom. Tako da ja smelo večeras provlačim jednu tezu u ovoj emisiji: kakav pevač, takva mu i publika. Zamislite Dragana Stojnića, na primjer, na čiji sam koncert išao bukvalno sve do smrti Draganove. Zadnjih 15 koncerata Dragana Stojnića nisam propustio. Dođe onako uštogljen, ne kaže publici ni dobroveče, otpeva to što ima, mi u publici se grlimo, ljubimo, mazimo, uživamo, razmenjujemo nežnosti dok on peva. Samo nam još fali cucla. S druge strane, kod sinana Sakića ljudi doživljavaju, kao što rekoh, fizičko pražnjenje. Izlaze iz publike, klanjaju mu se, ljubeći mu stope. E, zato ja izlačim i provlačim tezu: kakav pevač, takva i publika. A vi izvucite naravučenije. U nastavku druženja stižemo do pesmice. Ja ne volim
rečima već srce. Koliko znam, Milenko Jakšić napisao reči, Mile Bas muziku, 87. godina prošlog veka. Čini mi se da na ovom albumu iz 87. godine, ne znam da li će se složiti Južnovetroci, nekako ima najviše ovih mega, mega, mega hitova. Inače, kad kažem mega, mega hit kod Sinana Sakića, to je hit koji ima jedno 20-30 miliona pregleda na YouTube-u minimum. To znači mega, mega kod Sinana i još ko zna koliko su puta, jel da, postavljani pa skidani svi ti najveći hitovi Sinana Sakića. Inače, naravno, za večerašnju emisiju želim posebno da zahvalim produkciji Južni vetar i gospodinu Miletu Basu na ovim više nego ekskluzivnim snimcima, naravno, uz još jedan poziv gospodinu Miodragu Iliću da dođe u ovu emisiju. Pesma kao lek. 85. 86. godine, naročito posle mega hita Reci sve želje, Sinan Sakić kreće na solističke turneje. U početku je to bila čak i zajednička turneja sa u to vreme takođe ultra popularnim Halidom Bešlićem, koji baš čini mi se tih godina snimio svoj mega hit Neću, neću dijamante. I gle čuda, na tim zajedničkim turnejama sa Halidom Bešlićem praktično je Sinan zasenio i jednog Halida Bešlića. Kasnije, kada je počeo da pravi bukvalno ove samostalne turneje i naravno zajedničke turneje sa Južnim vetrom, Sinan Sakić je, na primer, prvi svoj beogradski veliki koncert održao u Pinkiju. Kažu da je bilo 5000 duša u samoj hali, 5000 duša van hale. Veliki koncert, naravno, njegov prvi na Taš Majdanu, a kasnije je bilo mnogo. Nikad nije mogao da prođe bez 15, 18 do 20 hiljada duša. To samo govori o Sinanovoj harizmi. Ali čini mi se najviše što govori o njegovoj harizmi, to je tako reći njegov oproštajni koncert na Taš Majdanu, koji je otprilike bio, pa otprilike tačno pre godinu dana, koliko se sećam, 3. juna 2017. godine. Zamislite, tog dana, te večeri, igrano je, koliko ja znam, finale Lige šampiona. Po samom koncertu, po poseti, čini mi se da je Ladno mogao istog dana da se održi uz finale Lige šampiona i ne znam ni ja, finale Wimbledona da je održano. Da je održano finale svetskog prvenstva u fudbalu, da je održano finale NBA lige, čini mi se u isto vreme sve to da je održano, Sinan je opet mogao da napuni do vrha beogradski Taš Majdan. Opet ponavljam, nisam prisustvovao ni jednom koncertu, jer nekako sam način pevanja Sinana Sakića nije za moje oči, ali moram da priznam, i Sinan mi je svedok i Bog mi je svedok, u mojim radio emisijama uvek je bio u samom vrhu. Ponovit ću još jednom, ja sam počeo pesmom Kulu gradim, vihor je obara. Pa ljudi moji, samo to da je snimio, samo to da je snimao, imao bi večitu ulaznicu u moje radio emisije, a samo da je snimio opet ona dva albuma sa Zoranom Starčevićem starim, tu ima jedno, koliko već, skoro 20-ak pesama, opet bi mogao stalno da peva svakodnevno u mojim emisijama. A gde su tek ovi veliki hitovi iz 21. veka o kojima ćemo pričati malo kasnije? Gde su tek i dvojčice koje je snimao za Južni vetar? Naravno, dakle, da skratim priču, postoje ljudi, među koje spada i moja malenkost, koji Sinana volimo više da slušamo, a mnogo manje volimo da ga gledamo. To kažem najiskrenije, jer ova emisija jeste za dušu, pa se zato i priča najiskrenije i priča se iz duše, naravno. E sad, pošto smo pominjali i dušu i srce, Sinan Sakić je odrastao u Mahali, on uvek ističe, u muslimanskoj kući, gde se izuzetno poštovala i pravoslavna tradicija. To važi i za Lozničku mahalu, to važi i za Šabačku mahalu. Ja to večeras želim da kažem za one koji ne znaju.
Sinan Cakić je oličenje jednog multikulturalnog čoveka, što bi rekli ovi savremeni koji se bore za građanska prava, ali samo na papiru. A znate šta je to podrazumevalo u Sinanovim kućama ili u Šabanovim kućama ili u kućama mojih šabačkih cicvarića? I u muslimanskim kućama se obeležavao i slavio sa komšijama pravoslavcima i Božić i Vaskrs. Kao što se u muslimanskim kućama i u Lozničkoj i u Šabačkoj mahali isto tako obeležavao i Bajram i Ramazan. Dakle, ljudi su delili praznike, uživali su u tim, ako hoćete, i verskim svetkovinama. Zato, za ovo jedno veliko srce koje nas je napustilo, mi ćemo sada i za sve vas da pustimo jednu njegovu zaista antologijsku pesmu, čiji je naslov Srce me je otkucalo, pesma opet iz 87. godine, Bogdana Kostadinovića i Miodraga M. Ilića. Pesma kao lek. Sinan Cakić je, rekao bih, oličenje megazvezde, oličenje legende za život. Ali kada u ovim našim balkanskim brdima i prostorima nekoga za života oslovite gde si legendo, to znači u prevodu da si ga živog sahranio. Nažalost, Sinan Cakić je poživeo 60-ak leta. Mnogi će reći malo. Međutim, za svog burnog života, kao i svaki veliki čovek, on je proživeo nekoliko tuđih života. Desetak, možda i nečijih 20-ak života je proživeo Sinan Cakić. Neko će reći, otišao je, platio je svojom glavom. Kolega njegov Miloš Bojanić ga je ispratio, čini mi se, jako nedostojno. Rekavši, na primjer, da Sinanov odlazak treba da bude neka poruka ili naravučenije nekoj našoj deci da ne idu tim putem. Možda to i zvuči lepo samo na prvo slušanje, to što je rekao Sinanov kolega Miloš Bojanić, ali ja sam ubeđen da Miloš Bojanić nema moralnog autoriteta da komentariše Sinanov i život i način odlaska. Rečeno je u svetim knjigama, ne sudi da ti se ne bi sudilo. Svaki veliki umetnik, ali bukvalno svaki, ne samo u muzici. Uzmite u književnosti možda najvećeg pisca svih vremena, Fjodora Mihajlovića Dostojevskog. On je bio i samoljubiv i slavoljubiv i neviđeno sujetan i neviđeno zavidan i neviđeno ljubomoran. Čovek koji je imao razno raznih poroka. Samo sa ženama ko zna koliko poroka je taj čovjek imao. Bio je neviđen kockar, neviđena prznica, neviđeno težak čovjek, a bio najveći pisac na svetu. Ne želim time da opravdavam Sinana Cakića, ali samo želim da ga opravdam od onih dušebrižnika koji samo čekaju da umetniku, pevaču, hit pevaču, možda i svih vremena, kako neki kažu, pronađu mrlju, i to čak u danima kada smo ga opraštali. A Sinanov opraštaj, o tome ću pričati na samom kraju, bio je u rangu možda najvećih kraljeva i careva ovog sveta. I evo za Sinana kralja, da mi čujemo još jednu onako baš pesmu koja ima, čini mi se, trenutno dejstvo, kad krene ljudi, skaču i raste im sve, a naročito raspoloženje. Srce me je otkucalo, koliko se sećam. A posle Srce me je otkucalo sledi pesma, to smo već čuli, Evo me moji stari drugovi, reči Nikole Grbića i melodija Miodraga M. Ilića. Pesma kao lek. Sinan Cakić je plenio, naravno, i
naročito ženska srca, i to nije sporno. Rekoh, taj plavušan sa bujnom crnom kosom i još kao dečkić u Lozničkoj mahali mami od curice svih vera i nacionalnosti. A kad je postao popularan, bukvalno je morao da se krije. Sinanova popularnost je bila tolika da su obožavateljke dolazile u Loznicu, zakucale u Sinanov dom i pitale Sinanovu ženu da li mogu da se udaju za Sinana. Dakle, tražili su ljudi dozvolu. Tolika je bila Sinanova popularnost. Iako nisam bio na Sinanovim koncertima, pričali su mi drugari da je, na primjer, baš na ovom udarnom koncertu, oproštenom tako reći, u večeri Lige šampiona, bilo tako reći podjednako muškaraca kao i žena. Dakle, ljudi su batalili i fudbal i najveće sportske događaje zbog koncerta Sinana Sakića. Dalje, Sinan Sakić je bio takav magnet da je na svojim koncertima dovlačio najveće, kako se to obično kaže, VIP ličnosti na svoje koncerte u loži. Zamislite, Lepa Lukić, kraljica naše ćirilice, kraljica Šumadije, ima potrebu da dođe na koncert Sinana Sakića. Sad tu moram da budem iskren, nije Lepa došla zato što uživa u južnom vetru, ali je došla da bude viđena na koncertu Sinana Sakića. Severina Vučković, koje svakako ne treba reklama, došla je na koncert Sinana Sakića. Pa ako smem da zaokružim tu svoju priču o velikanima koji poštuju sina, zamislite Šabana Šaulića. Poznato je da Šaban Šaulić ne voli sahrane. Ja ne znam da li je bio na 5 sahrana u životu. Došao je da se oprosti, došao je na dženazu Sinanu Sakiću. U nastavku druženja, kako zaobići pesmu Na Balkanu, odnosno Delija Momak, i tom pločom i tom pesmom i tim megahitom Sinan Sakić zaokružuje 10. album u saradnji sa Miletom Basom i Južnim vetrom. Kažem, nisam poneo večeras jer moje su ruke nejake da nose 2 kofera Sinanovih velikih ploča. Posle ove ploče Na Balkanu krenut ćemo u saradnju Sinanovu sa Zoranom Starčevićem, majstorom narodne muzike, koga pozdravljam ovom prilikom. Znam i sam koliko je bio ožalošćen i dotučen, da tako kažem, kad je čuo da nas je Sinan napustio. Pesma kao lek. Emisija Pesma kao lek, Sinan Sakić za sva vremena. Poznato je, poštovani prijatelji, da se ova emisija trudi da vam ponudi uvek više. Bogu hvala, kod nas ovde na televiziji Duga Plus vlada jedna neviđena harmonija i jedna neviđena demokratija. Naravno da svi ne volimo podjednako iste stvari, iste pesme i iste legende, iste veličine, ali eto, baš na tom, tako reći, oproštenom, a velikom solističkom koncertu Sinana Sakića na Tašmajdanu 3. juna 2017. godine, našla se i moja poštovana koleginica Ivana Nikolić, koja će sada malo ilustrovati, jel da, svojim amaterskim snimkom atmosferu sa Sinanovog koncerta iz 2017. godine u večeri Lige šampiona, a ovo je bilo veče Sinanovih šampiona. Pesma kao lek. U svakoj pesmi Sinana Sakića ima mnogo, mnogo njegove emocije. Naravno, bilo je emotivnih pevača, pošteno rečeno, i mnogo, mnogo pre Sinana Sakića. Ja sam Milančeta Radosavljevića, na primjer, prvi put kad sam ga najavio na radiju, sećam se, došao mi je taj stih. Eto, to je taj Milanče, Bože, dal peva il plače. To je ovako rečeno, eto, čisto u stihu, da malo ilustruje taj neki srceparajući ton u Milančetovom glasu. Međutim, Sinan Sakić je, ljudi moji, u bukvalnom smislu plakao pevajući svoje pesme.
ali u bukvalnom smislu je plakao. Ne samo pesme koje su ga, ajde da kažem, i biološki i porodično pogađale, kao što su pesme Sabina ili Oče moj i tako dalje, nego i brojne, brojne druge teške srceparajuće pesme. Sinan Sakić je, sećam se dobro, tad sam bio mlad i nisam imao čas baš da vodim svaki sabor studija B, ali kod mog prijatelja i pobratima Ace Kostića, sećam se kad je izjavio da je u svakoj njegovoj pesmi 90% njega. Tako da je skoro svaka Sinanova pesma autobiografska. I ako je Sinan nije proplakao i otpatio, on je nije ni snimao. Na kraju krajeva opet jedno poređenje sa svetskom književnošću. Veliki francuski pisac koji se proslavio romanom Madame Bovary je u odgovoru na pitanje novinara, a koliko u vašem romanu ima vas lično, on je rekao, Madame Bovary, to sam ja. Slično važi i za Sinana Sakića i evo, pošto sam nagovestio Zorana Starčevića, polagano prelazimo na opus koji nije južnovetrovski, čućemo pesmu Žena kose duge, na tebe me seća. Evo, na primjer, ova pesma je bila jedna od najemitovanih u mojoj radio muzičkoj apoteci. Pesma kao lek. Sledi pesma koja nekako u samom naslovu ima atmosferu sa Sinanovih nastupa, da li na koncertima, da li na festivalima, da li na turnejama, naročito zadnjih godina u diskotekama i folkotekama, ušla je i pesma Zorana Starčevića Svirajte, svirajte, napraviću lom, dosta je bola u srcu mom. Dežurni kritičari Sinanovi večito su govorili da je to pevač koji publici predstavlja i donosi lošu glumu, jeftine grimase, neartikulisane pokrete i rukama i nogama. Mnogi su ga u PGP RTB-u smatrali oličenjem šunda i kiča, ali čini mi se ono što je Sinana najviše bolelo, to je što su ga proglasili oličenjem Irana i turbofolka. Kažu da je Rambo Amadeus tvorac kovanice turbofolk. Rambo Amadeus, koji želi da se predstavi kao oličenje intelekta u muzici, etiketira kolegu Sinana Sakića, a taj Rambo Amadeus na svoje koncerte ne može da dovede ni svoje najbliže. Dakle, ljude koje fizički poznaje Rambo Amadeus ne može da okupi na svojim koncertima. I on se našao da drži moralna i intelektualna predavanja o liku i delu Sinana Sakića. Toliko o nama zavidnim, toliko o nama ljubomornim sa ovih naših balkanskih prostora. Pesma kao lek. U samom finišu emisije, poštovani prijatelji, teško je zaobići još jednu pesmicu koja nije veliki hit, ali koju i maestro Zoran Starčević neobično poštuje, jer on je tih 90. godina prošlog veka i početkom 21. veka naročito se proslavio snimajući takozvane koktele. Kako beše, svi za jednog, jedan za sve, pa na jednom koktelu Zorana Starčevića nađe se, na primjer, po 10 velikih imena narodne muzike. Nađe se na jednom CD-u i Kvaka, i Milanče, i Sinan, i Goca Lazarević, i Dobrivoje Topalović, i tako dalje, i tako dalje. Na nekim od takvih koktela našle su se i neke Sinanove pesme. Jedna od takvih koja, opet kažem, nije nešto mnogo izvikana, a mnogo se emitovala u mojoj muzičkoj apoteci, sad ću malo i sebe da dirnem za srce, to je pesma
ni po groša prebijena, po dukata isprošena, ne vredi ni život, ne, ni pet para bez tebe. Pesma kao lek. Pre nego što čujemo jedan od Sinanovi svakako najvećih hitova koje je nemoguće zaobići, to je pesma Zoko moja Zoko, negde tamo iz sredine 90. godina. Sećam se, baš tada sam zakoračio u veliki radio Studio B i mi smo tada imali jednu lepu, da tako kažem, seansu našu radijsku. Krajem svake godine redakcija Narodne muzike radija Studija B birala je pesmu godine. Pazite, Studio B koji je tradicionalno negovao tradiciju, što bi beogradski klinci rekli, kulturiška narodne muzike, dakle pre svega nekih novokomponovanih otmenih gospodskih pesama i naravno starih gradskih pesama i romanci, imao je veoma, veoma stroge kriterijume kada su birane najslušanije, a novokomponovane, a ipak narodne pesme. I nećete verovati, Studio B, takav kakav je bio 90. godina, ipak je 95. 6. godine proglasio kao pesmu godine, pesmu koju je snimio Sinan Sakić, Zoko moja Zoko. Toliko što se tiče poštovanja i mog ličnog i mojih radijskih kolega prema Sinanu Sakiću. Dakle, iako ga ne volimo najviše na svetu, mnogo, mnogo ga poštujemo. To je samo, poštovani prijatelji, rekao bih, jedan dokaz koliko je Sinan Sakić zadužio našu narodnu muziku. A ja sam ubeđen da bi i otac Rašid i njegova majka Đulka, kada bi jednog dana bili u situaciji da napišu ispovest i da daju odgovor na pitanje da li se ponose svojim sinom, i jedno i drugo rekli u glas, mi se svakako ponosimo našim Sinanom Sakićem. I evo, za sam kraj, poštovani prijatelji, da mi čujemo tu antologijsku pesmu Zoko moja Zoko, neki Sinanov povratak u južni vetar. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, opraštajući se od Sinana Sakića, hteo bih sa vama da podelim još jedan vrlo bitan utisak. I Ljubi Aličiću, velikanu narodne muzike, lično sam zamerao što mnogo mlatara i rukama i nogama dok peva, jer sam ubeđen da umetnika ne može biti tamo gde imaš potrebu da se raspadaš dok pevaš. Zbog sličnog temperamenta u svom nastupu i Sinan Sakić nije zaslužio status nekakvog umetnika ili istaknutog estradnog umetnika. Ali Sinanu je status odredila njegova brojna publika koja ga je za života vinula u legendu. Sinanov plač, Sinanov jecaj, Sinanov bol bio je plač, jecaj i bol svih onih ljudi koje je život pošteno izudarao. Sinanovu pesmu su osjećali ljudi i onda kad je pevao loš, i onda kad ga je glas izdao. Ljudi su čuli Sinanovu pesmu i čuće njegovu pesmu i onda kad Sinanov glas zauvek ode. A Sinan je zauvek otišao 1. juna 2018. godine. Naravno, poštovani prijatelji, večeras nismo mogli da čujemo ni Lepa do bola, ni mnoge, mnoge druge antologijske Sinanove pesme iz 21. veka i Pijem na eks i tako dalje i tako dalje, ali evo, pošto sam pominjao i Muharema Serbezovskog, a Muharem važi za čoveka koji je zaista oličenje čoveka, intelektualca iz muslimanske verske tradicije, čoveka svetskog, apsolutno svetskog putnika, koji čak i Kur'an prevodi na romski jezik,
A s obzirom da je Sinan bio najotvorenija i najveća duša na svetu, na kraju krajeva, takvu sahranu Loznica ne pamti. Loznica je bila blokiran grad 4. juna kad smo Sinana pratili na onaj svet. Sinan je uspeo ono što verovatno niko neće moći. On je uspeo čak i da pomiri zavađenu petorku južnog vetra. Tamo svako sa svakim ne govori, ljudi moji. Svako sa svakim ne govori u južnom vetru. Svi su došli da se isplaču. Eto, i to je jedna velika Sinanova misija. On je ujedinio čak i preostale velikane južnog vetra. Pa ne znam da li je car Selasije tako sahranjen kao što je Sinan Saki sahranjen. Ministar iz vlade Srbije bio na sahrani. Beogradski rejsu Lulema ispoštovao je ovog zaista velikog čoveka, ponovit ću za mene, Mahatmu, veliku dušu. I za oproštaj od velike duše, kao što rekoh, nešto iz 21. veka, poštovani prijatelji, to je pesma Poslednji aplauz. Stavio sam naočare, pošto mi je autor samo, moram priznati, mom istraživačkom nosu još uvek nepoznat, ali verujem da će se posle ove pesme mnogo, mnogo pričati o njemu. To je gospodin Rama Demir, Sinan i Muharem za sam kraj i za oproštaj i ove emisije od Mahatme Sinana Sakića. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i, pre svega, na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.